Anelija Ahmić i Marko Janjušević-Janjuš pokušali su da reše sve nesuglasice i pronađu zajednički jezik. Sve najbolje ti želim, slab sam na tebe, postala si mi draga, smatram te jednom od retkih s kojim mogu ovde da provodim vreme, kazao je Janjuš. Jel misliš da sam se sprdala sa tobom i da nemam emocije? Upitala ga je Aneli. Sa mnom ne možeš da se sprdaš, emocije kakve imaš to je već pitanje, rekao joj je Janjuš. Postao si mi drag, juče si izjavio da si mogao da budeš sa mnom, da si hteo, kazala je Aneli. Šta si ti, devica? Lomila si ti njega, kazao je Janjuš. Jesam, ali napolju, imam dete, promijenila sam se, ne možeš da shvatiš kako ja živim. Ne treba da ističeš to da si mogao da me jebeš, kazala je Aneli. Ja mislim to, ali je loše rečeno, nije lepo zvučalo, kazao je Janjuš. Dao si im povoda da kažu da bih bila sa trojicom za noć. Užasno mi je da pomisliš da bih bila sa predsjednikom. Onaj kosa ti se ne kupa, zube ne pere. Jel sam ti rekla nešto za Jovanu kada si bio sa njom, kazala je Aneli. Nisam ti rekao ništa, meni niko ne može da govori šta ću ja da radim i sa kim. Opet si došao od sebe da praviš žrtvu, kazao je Janjuš. Mene si više povredio nego Jovanu, kazala je Aneli. Rekao sam joj da je bolesnica, gde ćeš gore? Ti si ta koja meni stvara pritisak. Pričao sam lepo sa Pablom, onda si ti došao. Kada si me videla da sam nervozan? Samo ova 2 dana, 2 meseca nisam bio nervozan, kazao je Janjuš. Reci mi da sam metla, pričaj to, ali ne one najgore stvari da bih bila sa ovim milionima, kazala je Aneli. Svu sreću ti želim, volim te, pala si mi u očima, ali si mi draga, rekao je Janjuš.